Primljivo? Hej! Nemoj, slomit ćeš. Želim da svako od vas spremi krofnu za mene. Dobro, ovo će biti najtamnija krofna. Spremit ću krofnu u specijalnom uređaju. Tako će biti lakše i brže. Samo treba sipati testo. O da, to ću čak i ja moći da uradim. Samo što će moje krofne biti u boje. Obične krofne su dosadne. Unuko, šta sve nećeš izmisliti? Jao, ne podnosim emocije. Pogledajte kako treba da izgledaju prave krofne. Crne su, ali sigurno mnogo ukusne. Crna boja se najbolje slaže sa crvenom, tako da ću preliti svoje krofne crvenom glazurom. A na vrh ću dodati malo bele. Tako će izgledati još lepše. Stvar, moraš mi pomoći. Odmah mi donesi duboki tanjir. Ovdje ću sipati sirup od jagoda. A onda ću ga staviti u špriceve. Zašto? Sada ćete sve vidjeti. Bako, gledajte. To je krv. Jao, kakav užas. Ma daj, to je samo sirup. Zašto tako plašiš starog čoveka? Trudim se za vašu unuku. Želim da pojede ne samo ukusne, već i lepe krofne. Ajoj, da su meni doneli takve krofne, sigurno bih se one svestila. Sad ću pokazati kako bi trebalo da izgledaju normalne krofne. Kao prvo, nema potrebe praviti ih crnim. A za lepotu će biti dovoljan samo šećer u prahu. Pogledajte kakva lepota. Lepota su moje krofne. Od jednog pogleda na njih se diže raspoloženje. A da bi bili još lepši, dodat ću šarene konfete. Ali prvo moram otvoriti ovu glupu teglu. Hajde! Ajoj, draga, sad i ti izgledaš mnogo lepše. A nema veze, bitno je da su konfeti na krofnama. Margot, vreme je da izabereš pobednika. Sreda je napravila krofne u svom stilu. Izgledaju baš jezivo, ali baš su ukusne. I špricevi sa sirupom su odlična ideja. Bako, a sad ću probati tvoje krofne. Neću lagati, nisu nešto. Previše su proste. Ali ove krofne izgledaju zanimljivije. Nadam se da me ni ukus neće razočarati. Ovo su najlepše krofne koje sam probala. Čestitam, sestro, pobedila si. Hvala, Margo. Jao, Sreda, prestani da plašiš baku. U ovoj rundi napravite koktel za mene. Neka bude lep i ukusan. Okej. Naravno. Nema problema. Ja ću napraviti koktel od onoga što Margo najviše voli. Mogu koristiti njene omiljene bombone Toxic Paste. Moram učiniti da se bombone pretvore u tečnu masu. Mislim, moram ih rastopiti. To je to. Otvaraj se. Da vidimo. O da, odlično. Sada mogu dodati Skittles bombone. Tu nema nikakve sumnje. Skittles vole svi. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. A onda staviti ih u naše šarene i ukusne čaše. A sad je vreme za sprajt. Jo, ne otvara se. Bingo! O, šnala će mi pomoći. Jo, kako mokro i slatko. Jadna Rebeka. U redu sam. Samo sam se istuširala sprajtom. Ovako. I naravno, treba mi šlag. Ni malo bombona za ukras neće škoditi. Moje remek-delo je spremno. Svaka ti čast. Samo što tvoj koktel uopšte nije zdrav. A Margot, trebaju vitamini. Tako da koktel mora biti korisan. Najviše vitamina je u povrću, tako da će moj koktel biti od povrća. Skoro je sve spremno. Jao, miriše odlično.
Sigurna sam da će Margo biti oduševljena. Sumnjam. Svoj koktel ću početi da pravim sa sirupom od jagode. Sipaću ga u čašu da bi izgledala lepo. Dalje ću koristiti Sprite koji ću obojiti zelenim sirupom. Stvar, opet mi je potrebna tvoja pomoć. Donesi mi šlag. Jednog dana ću prebiti ovu stvar. Tako je jeziva. I ukrala mi je šlag. Hvala ti. Sve si dobro uradila. Oni se samo šale. Na kraju ću dodati šlag u koktel i naravno ukrasit ću ga gumenim okom. Mislim da izgleda super. Margo, probaj. O, Sreda kao uvek ima najoriginalnije serviranje. Napravila si baš lep koktel. Ovo oko je baš ukusno, sviđa mi se. Kako, opet si napravila taj odvratni koktel od povrća? Dobro, znaš da ga ne podnosim. Fuj! O, a sestra je opet smislila nešto cool. Sad ću da probam. Neverovatno. Sestra, ti si pobedila? No! Ovaj put me iznenadite ukusnom pastom. Imam nekoliko ideja. Bako, halo, vreme za kuvanje. Jao, makarone, lako. Spremit ću za moju unuku najlepše špagete. Znate kako ću shvatiti da je voda u šerpi vruća? Pomoći će mi stvar. Nikada to ne ponavljajte kod kuće, jer stvar uopšte ne osjeća vrućinu, ali ipak joj je neprijatno. A ja ću sama spremiti špagete. Imam brašno. Da, sada svi imaju brašno. Izvini, bako, nisam namerno. Moram napraviti testo, a da bih to uradila u brašno moram dodati sirovo jaje. Ovako. Osnova je spremna. A vreme je da obojim testo, da bi špagete izgledala zanimljivo. Super. Zatim, testo treba razvaljati u specijalnom aparatu, a onda isto u njemu iseći špagete. Skoro sam završila. Super. Ja mislim da je bitno sve raditi s ljubavlju. Jao, samo što zbog pare ne vidim ništa. Rebeka, da nisam slučajno preterala sa kečapom. Ne, bako, nisi ga ni otvorila. Jao, kako sam... kakav užas. Sreda? A vidi, tebi se to mora svidati. Hvala na salveti, unuko. Konačno mogu nastaviti da spremam pastu. To je to. Izgleda ukusno, bravo, bako. Ukusno, ali baš dosadno. A znate kako učiniti pastu zanimljivijom? Treba je obojiti u crno. Stvar, daj mi boju. Baka mi je dala jednu zanimljivu ideju. Mogu dodati u moje jelo oko i kečap. Izgleda će baš jezivo. To je baš strašno. Ne bih pojela to ni da mi plate. Slažem se, moje jelo je mnogo bolje. Nadam se da će se Margo svideti. Sreda, prestani više da me plašiš. Serviranje je opet zanimljivo, ali pasta nije nikakva. Bako, a ti si napravila klasične špagete sa kečapom. Baš su ukusne. Hvala, dušo. Oho, kakvo lepo jelo. Nadam se da nije samo lepo, već i ukusno. Divno. Dala sam sve od sebe. Sestra, opet si ti pobedila? To, danas je moj dan. Sreda, skoro sam zaboravila. Donela sam šnalu posebno za tebe. A mislim da će ti baš lepo stajati. Ne nosim takve stvari. Ovaj put napravite za mene cezar salatu. Lako. Dobro, spremam salate. Pokušat ću. Za cezar salatu su potrebne liske salate. Piletina. I naravno kockice prepečenog hleba. Njih, nažalost, ne smem jesti jer su previše čvrste. Također, narendaću što više sira. Znam da ga Margo obožava. Ja ću napraviti prolećni poklon za Margo. To neće biti cezar, ali mislim da će joj se svideti moji jestivi cvetovi.
Sreda, vidi kako dobra ideja. Šta je to dobro? Ali moja ideja je stvarno cool. Napravit ću salatu u paprici. U nju ću staviti sve sastojke. Obavezno treba napraviti jezik od krastavca, a od maslina ću napraviti oči. Pogledajte kakvu sam slatku žabu napravila. Da vidimo šta ste spremili. O, sestro, smislila si nešto mnogo dobro, ali to je obično povrće. O, moja baka pravi najbolje salate. Ni ova nije izuzetak. Baš je ukusna. Sreda, jesu to masline? Fuj, ne podnosim ih. Bako, čestitam ti na pobedi. Da, konačno. Pobednički ples, jao. Primer, ovo. Ne vidim ništa. To su američke palačinke. O, to umem. Idemo. Ova tamna lopatica je baš ono što mi treba. Spremna sam. Okej, sve mi je pri ruci. Dakle, sad ću spremiti ukusne palačinke. Moja lopatica. Odlično, testo je ispalo. Sipat ću ga u tiganj, ovako. I naravno, treba prevrnuti. Prva je spremna. Lepota. Ne volim belu boju. Stvar, donesi mi moju omiljenu boju. Takva čudna stvarčica. Tako je bolje, hvala. Sipat ću malo boje i promešat ću. Sada to ide u tiganj. Da, veoma lepo. Baš mi se sviđa. Šta ja da uradim? O, smislila sam. Spremit ću neobičnu palačinku. Ovako. Odlično mi ide. Nešto nedostaje. Hej, šta se tamo zaglavilo? Juj. Ups, ups. Usput, to je vrlo ukusno. Jao, sva si prljava. Treba više boja. Sad treba samo prevrnuti. Jao, divno. Kod mene je već sve spremno. Uzet ću malo sirupa. Baš ukusno. Wow! Crne palačinke su najukusnije. Jao, šta je to spremila? Okay. Crveni će biti taman. Sipat ću što više, ovako. I sve ću ukrasiti paukovima. Jao, fuj! To je to. Izvoli, probaj. Probaj mog jednoroga. Ukusan je. Moje palačinke su bolje. Probaj. Ne, probaj moje. Wow, sva jela izgleda baš ukusno. A šta je to? Sklonit ću paukove. E, sad mogu probati. Sviđa mi se. Koje sljedeće da probam? Želim ovu. O, baš lepo. Poješću je celu. Mnogo je dobra. A sad ću probati ove. Jao, predivno. Da, ove palačinke su najbolje. To, pobedila sam. Sad čekajte malo. Eto, hoćete uspeti? Okej. Oh, nije vreme za spavanje. Stvar, probudi je. Jao, ne plaši me. Pomfrit. Sad ću ga spremiti, dušo. Prvo treba očistiti krompir. O, sviđa mi se. To baš smiruje živce. Sad ću sve brzo uraditi. Ups, izvinjavam se. Dakle, sve je spremno. Stavit ću na dasku i seći ovako. Brzo, brzo. Odlično mi ide. Cela planina krompira. A sad ću dodati ovo. Lepota. Treba potresti još malo. Wow, kakva boja. Malo zelene, žute. Uzet ću sve boje. A sad ga treba ispržiti. Što više ulja, ovako. Taman. Sad treba svu ovu lepotu staviti u tiganj. Odlično, sve je spremno. Jao, prelepo. Ja ću uzeti specijalni nož. Tako će biti lepo. I seći ću krompir. Sve je spremno. Sipat ću na tiganj što više ulja da bi se krompir dobro ispržio.
Sipat ću odmah sve. Ovako. Yummy. Prelepo. Sve spremno. Mogu staviti na tanjir. I naravno, treba sos. Wow. O, izgleda ukusno. Moj pomfrit je spreman, ali nedostaje mu boje. Jau. O, ko je to? Moram se umiti. Na meni je previše crne boje. O, sreda, jesi li to ti? Šta ćeš da radiš? Obojit ću pomfrit. Jau, šta? E, sad je lepo. Pogledaj šta sam napravila. Yummy. Probaj moje jelo. Yes. I moje. Uh-oh. O, dakle da počnem. O, šta je to? Umočit ću sos. Pitam se kakav je ukus. Mmm, sviđa mi se. Želim još. Awesome. Prelepo. Right. O, ovo izgleda također privlačno. Mmm, okay. Nije loše. O, super. Yeah. O, šta je ovdje? O, da, i ovo jelo je dobro. Želim da pojedem sve. O, ne staje više u mene. Jo, Mary, jesu li dobro? O, da, ukus je nevjerovatan. Želim ovo. Šta, šta je tamo? To je cheeseburger. O, je. Spremna sam. O, ne brini. Trebaju mi lepinje. Evo ih. Malo ću ih ispržiti. Sad trebam leveno meso. Napravit ću pljeskavicu i stavit ću je u tiganj. Tako je, ispala je divna sočna pljeskavica. Dalje treba sir. Salata, pljeskavica i cheeseburger je spreman. Izgleda divno. Lepinje su baš banalne. Šta da uzmem umjesto njih? O, tačno, slatkiši. To mi treba. Krofne. Uzet ću jednu. I seći ću je. Njam, njam. Omlet ne treba. Stavit ću gore čokoladu i dodat ću jel. Moram ga probati. Joj, kako kiselo. Stavit ću ga na čokoladu i onda manšmelu. Dodat ću žele bombona. Jao, kako lepo. Dalje sirup od jagoda i krofne na vrhu. Jeste vidjeli? Ja ću ispržiti pljeskavicu sa lepinjom. Od sira ću napraviti zubi. To će biti sladak monstrum. Nedostaje mu krastavac i nešto crveno. Napravit ću rupice i sipat ću u njih malo majoneza. Gde da uzmem oči? O, evo ih. Stvar, uzmi ih. Oh my god. Get out of here. Kakav užas. Sad ću uzeti moje oči. What's the matter with you? E, to mi treba. Moje remek delo je spremno. Yummy. To je to. Moj cheeseburger je najukusniji. Spremila sam odlično jelo. Awesome. Vidi, moj cheeseburger traži da ga pojedeš. Kako je sve lepo. Jedva čekam da probam. Jo, šta je to? Pitam se kakav je ukus. To je divno. A šta je ovdje? Običan cheeseburger. Ok, probat ću. Pa ništa posebno. Ovaj cheeseburger izgleda zanimljivo. Neverovatan je. O, da. Odličan je. Biram ovaj. Kako? Koji je sljedeći zadatak? Sad sam žedna. Hoću ovakav koktel od čokolade. To je lako. Jao, moram da vidim šta je tamo. Biću urađeno. A, sad ću sve spremiti. A šta mi treba? Uzet ću mlijeko. Što više. Sada kakao. Također ga ne treba štediti da bi koktel bio sladak. Sve to ću promešati i dodati tajni sastojak. Čokoladu. Odlično. Sad ponovo mešam. Sipat ću koktel u svoju omiljenu čašu. Eto, završila sam. A šta ja da smislim? O, ukusna čokolada.
Yummy. Прелепо? Да, то ми треба. Сад треба сипати шечер. Зар то ні превіше. Таман. Окей. Треба що більше шечера, я хочу бути лепше. Йош і йош. І треба мі млеко. Йоу, не отвара се. Йоу. Ядна. Дешава се. Укусно. Дакле млеко і мало боє. Та боя ми е омилена. Мой коктейл ще бити веома леп. Даем све от себе. Умачем чашу. И сад додаем конфете. Е, сад могу сипати коктейл. Не до края, ер хочу још да додам шлак. Прелепо. Сад шлак и украс. Тако е. Хей, ствар. Треба ми ово. Шта? Сируп. Наравно, црвене боје. Умочи ћу чашу у њега, тако је. И прелит ћу га овако. Мало коктела. И горе шлак. Украсит ћу слепим мишевима. И ставит ћу сламку. Готово. Погледај какав леп коктел имам. Ово је за тебе. Пробај моје пиће. Odakle da počnem? Ovaj koktel izgleda baš dobro. Njega ću prvo da probam. Yummy. Šlak. Mnogo ga voli. A šta je ovo? Jo, to je baka napravila. Probat ću. Sviđa mi se. Okay. Awesome. Ovo je nešto čudno. Je li to sigurno koktel? Slepe miševe treba skloniti. Baš su gade. Jo, plašim se. O, ukusni loš. Ali pobedio je ovaj koktel. O, super. Daj mi naočare. Ne vidim ništa. Jede mi se, krofna. Hoćete moći da napravite takvu? Da vidimo. Da, hoću. Spremna sam. O, rado ću napraviti takvu krofnu za tebe. Prvo treba sipati testo ovaj uređaj. Treba napuniti sve ćelije. Tako je, sad ću zatvoriti i malo sačekati. A moje krofne će biti šarene, jer su obične krofne jako dosadne. Moje krofne će biti najlepše i naravno najukusnije. Sigurno ću pobediti ovom challenge-u. Zatvaram i čekam. Svaka ti čast. A šta je kod tebe sreda? Ja sam napravila crne krofne, ali nešto nedostaje. Da, znam šta. To je ukusan sos. Stvar, pomozi mi s tim. Jo, kakva noćna mora. Plašim se ga. Hvala, stvar. Sad imam gde da sipam sirup od jagoda. A sad mi treba ovo. Tako će mi biti zgodnije ukrašavati krofne. Da, to mi treba. A, krv! Zapravo, to je sirup od jagoda. Joj, kako si me uplašila. To je bilo smešno. Sad ću obojiti svoje krofne sosom i najukusnijom glazurom. Dekoracija je savršena. A ne znam, izgledaju grozno. O, moje krofne su također spremne. Stavit ću ih na tanjir i ukrasiti šećerom u prahu. Ovo je klasični i najbolji recept. To je to. A gledajte šta mi je ispalo. Ni loše. Super, bako. A vidi kakve krofne sam ja napravila. Divne su. Svaka čast. Хочу još da dodam slatke konfete. Jo, ne otvara se. Hajde, bre. Ups. Ok, posuću ih ovako. Baš mi se sviđa kako je spalo. Jedi, Jill. O, kako su lepe. Ova krofna je vrlo zanimljiva i smešna. Probat ću je.
О, баш је укусна. Свиђа ми се. Шта је даље? Ова кровна изгледа баш обично. О, није лоша. Може се јести. О, ове кровне су прелепе. Тако лепо миришу. Једва чекам да пробам. О, да, дивне су. Све кровне су добре, али једно јело је било боље од осталих. Ово. Ја сам победила. Кул. Како се отварају? Јаде ми се паста. О, таман ми је вода проврила. Тако да ћу брзо спремити најлепше шпагете. И моја вода је вероватно проврила. Морам проверити. Ствар, дођи. Мораш ми помоћи да сазнам да ли је вода проклјућала. О, хвала. Видим да јесте. Сад ћу убацити шпагете у њу. И сад чекати да се скувају. Енит, шта чекаш? Ја ћу сама направити шпагете. Јоу! Чи! Упс, сва сам у брашно, али нема везе. То је чак и забавно. Сипат ћу брашно на даску и спремит ћу домаће шпагете. Обавезно треба додати јаје и со. То је то. Моје тесто је скоро спремно. То није лако, али испаш ће укусно. Имат ћу најнеобичнију пасту. Сад треба исећи тесто и додати мало јестиве боје. Тако је. Моја паста ће бити обојена у све боје дуге. Сад треба обликовати сваку грудвицу. Одлично! А сад ћу их исећи на мале комаде. И, наравно, треба миренда. Уз помоћ ње ћу обликовати своју пасту. То је то. Сад то све треба скувати. Тако си паметна. А моје јело је скоро спремно. Додат ћу само мало кетчапа. Јао, не видим ништа. Где је кетчап? Моје наочаре. Је ли то кетчап или није? Бако, дај да ти помогнем. Треба се отворити, изволи. Јао, мислим да сам се умазала у кетчапу. Да, то је сигурно кетчап. Упс, али то је смешно. Морам да пазим. Немојте се смејати. То је то, завршила сам. И ја сам завршила. Стављам у тањир. Овде нешто недостаје. Ствар, дођи. Сад ћемо учинити ову пасту лепшом. Да, браво. Мастило сипе је оно што ми треба. Црна боја још никад ништа није покварила. О, да, моја паста изгледа баш стилски. Много ми се свиђа. Али недостаје још црвене боје, тако да ћу додати кетчап. Овако, супер. Али са очима ће бити још лепше. Среда, шта то радиш? А шта је ко тебе? Моје јело је као и увек лепо и светло. Пробај! Какво је то чудно јело? Морам да пробам то, али искрено мало се плашим. Фуј! Одвратно! О, а ову пасту ћу радо појасти. Да, баш је лепа. Ого, ово јело је дефинитивно најлепше. И много је укусно. Ово је победник. О, победила сам. Морам се припремити. Хочу нешто да попијем. Нешто укусно и сладко. Ствар, јеси ли спреман? И ја сам спремна. Јој, за мало нисам пала. Шта је тамо? А видим, жедна си значи. Могу ли почети? Хвала.
Dakle, uzet ću lepe, ali jako kisle bombone. Prvo ih treba otvoriti. Sad ću ih staviti u kalupe. Ovo će biti raznobojno čudo. Što? Nema više? Dobro, nema veze. Sad treba staviti ovo u rernu. To je to, gotovo. A sada treba ohladiti jelo. Izvadit ću ga iz kalupa. Wow, kakva lepota! O da, ova čaša je prelepa. Napravila sam nekoliko lepih čaša. A sad ću uzeti M&M's bombone. I rasporediti ih po bojama. Biće veoma lepo. Bako, vidi kako umem. Nastavljam. Stavljam M&M's u čaše. I naravno sipam Sprite. To će biti najbolji koktel. A sa šlagom će biti još okusnije. Još malo konfeta za ukras. I male slamčice. Izgleda veoma slatko. A ja ću napraviti svojoj unuci veoma zdrav koktel od celera. Uzet ću celo povrće. Uj, odvratno. Jill se to sigurno neće svideti. Eto, moj najzdraviji koktel je spreman. Ima puno vitamina. Za ukras ću staviti grančicu celera i slamku. To je baš dobro, zar ne? Ne, stvar, čaša. Uzet ću odgovarajuću čašu i namazati je sirupom od jagoda. Šta da sipam ovde? Neka to bude Sprite. Dodat ću jestivu boju. I promešat ću koktel slamčicom. Stvar, pomozi mi. Jao, opet si me uplašio. Sreda, skloni ga. Stvar, požuri. Super, hvala ti. Šlag je baš ono što mi treba. Baš liči na mozak. Dodat ću još malo crvenog sirupa. Oko i pauka. Odlično, svaka mi čast. To je savršeno. Završili smo, Jill. O, kako lepo. Probat ću ovaj koktel. Baš je lep. Sviđa mi se. A ovaj, šta je to? Fuj, neću ni da ga probam. A ovaj hoću. O, kako lepo. Oduševljena sam. I čaša je stiva. Juj, baš je kisela. Ali piće je ukusno. Ovo je pobednik. O, opet sam pobedila. Tako sam srećna. Šta spremam ovaj put? Sad želim salatu ovakvu. Važi. To nije problem. Aha, razumela sam te. Treba uzeti liske salate i pocepati ih. Jao, sreda, hvala ti, ali nož bolje skloni. Trebaju mi ovi zeleni listovi. Mnogo su zdravi, mirisni i ukusni. Sada ide meso. Treba ga iseći i lepo servirati. O da, odlično mi ide. Sad mi treba paradajz. I naravno krušne mrvice. Skoro sam završila. Ostalo je dodati malo sira i to je to. Završila sam, a ti? A ja sam tek počela. Ja ću koristiti ovakve lepe kalupe. Napravit ću figurice od krastavca, rokvice i paprike. O, to je mnogo lepo. A sad ću to nabosti na štap. Eto, kao da pravim roštilj. Baš lepo.
A tebe neću ni da pitam šta spremaš. Kako zabavno! A sad ću napraviti buket. Ovo će biti ukusni buket od povrća. Ja sam genije. To uopšte nije zanimljivo. O, crvena paprika. Treba mi. I seći ću je. Ovako. Treba skloniti sve suvišno i napuniti papriku salatom. Krastavac treba očistiti i tanko i seći. Ovo baš liči na jezik, jel da? Od maslina ću napraviti oči. Dobila sam ovakvu slatku njušku. Pojašće nas. Moguće. Moji monstrumi su spremni. O, koliko hrane. O, kakvi štapići. Zanimljiva salata. Ali iskreno, nije baš ukusna. Šta sljedeće da probam? O, ko je to? Šta je to crno? Ne razumem. A, to je maslina. Mrzim masline, fuj. Ostala je još jedna slata. Sir i piletina, prelepo. Evo pobednika. To, pobedila sam. Baka je najbolji kuvar. Tanđu. Sestre i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda, idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično! Svaka čast, bako. Sad je red na sestru. Neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na dve polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. A, to je kiseli gel. Ukusan je, ali mnogo kiseo. I sad će dodati manšmelu. Žele bombone i sirup od jagoda. Pošto da ne. Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Oh, baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali Sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. O, šta to Sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što Sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je Sreda htjela. Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Uj. Je li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. O, šta je ovo? O, to su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone. Sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika. I to je... Ovaj hamburger? Da, najbolje. Čestitamo Sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smeška, zamislite. Ups, što se stidiš? O, čini se da su sestre i Ruka pronašli zajednički jezik. Tvar, vreme da se vratiš kući. Naši junaci počinju da spremaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli to ukusno piće? Nadam se da su svi spremni. Krenite. Baka kreće prva. Sipa sveže mlijeko u šerpu. Sad dodaje kakao prah. I obavezno meša.
О, да, топлена чоколада сигурно не шкодити. О, как это сладко. Бака сипа пичу в свою омилену чашу. Свака час, бако. Таква топла чоколада ще загреяти било кога. Сад є ред на сестру. Хей, пази, поєщеш сву чоколаду. Да, баке у праву. Треба додати сасвім мало шечера. Йо, шта є то ізмислила? Вона баш много воли сладко. Бака не одобрава далеко шечера. Окей, време є додати млеко. Пази мало. Упс. Да, види се да сестра нема пуно іскуства у куванню. Сада додаем мало боје. Вау, то је баш лепо. Свака част. Сад мало сладких конфета. Одлично сервирање. Сестра је дала све од себе. Али то није све. Завршни додир је шлаг. И маншмелу. Јао, то је пресладко. То је дуга и једнорог. Одушевљена сам. Сестро, браво за тебе. Остала је само среда. Ствар, нећемо моћи без твоје помоћи. Јао, каква чаша. Бако, чувај своје живце. Среда сипа топлу чоколаду у своју чашу и додаје шлаг. И наравно сироп од јагода. Одлично. А то су гумене бомбоне Харибо. Баш оригинално сервирање, браво. Треће топла чоколада је спремна. Вау! Не могу да верујем, ово је предобро. Свиђа ми се. О, а то је бакино пиће. Супер! Ого, а шта је ово? Изгледа чудно, али пробаћу. Није лоше. Побеђује. Да, сестро, честитам. Па, наши јунаци су спремни за трећи задатак. Шта их овај пут чека? Јо, то је помфрит. Постоји пуно начина за спремање и сервирање тог јела. Баш ме занима који начин ће изабрати наши јунаци. Наравно, кромпир прво треба очистити. Сестра изабрала веома необичан начин чишћења кромпира. Бака је незадоволна. Али не може да се наљути на омиљену внуку. Сада треба скинути кромпир. Овако. Сестра сеће кромпир специјалним ножем. Погледајте какав занимљив облик. А време је да се дода мало јастиве боје. Вау, баш лепо. Сада сипа уље и то је то. Кромпирићи се могу пржити. Одлично. Са врућим уљем увек морате бити изузетно опрезни. Лепо ређа кромпирићи на танјир. Да, сестра је направила одлично јело. Бака преферира класичнију верзију овог јела. А понекад класичне ствари су најбољи, јел да? О, да. Помфрит са кетчапом. Тај укус је свима познат од детинства. Шта може бити боље? Свака част, бако. Да видимо шта је среда смислила овај пут. Кромпирићи су већ спремни. Изгледа да нас чека неко необично сервирање. Ого, шта је то? О, не. Изгледа да је среда побркала стране. Бако, боље да затворите очи. Фух, где смо стали? А да, помфрит. Среда боји кромпиру црно. Вау, баш лепо. Изгледа да се сестри допало средино јело. Хајде да видимо шта ће се допасти Марго. О, шта имам овде? Јао, је ли тај кромпир згорео? Није, укус је добар. А
sa кетчапом je još bolje? Ja ho ne mogu da odolim poješću sve do kraja. Prelepo! Sledeće jelo? Nije loše. Ali ovako će biti još ukusnije. Spremna sam da probam. Njom, njom! O, super! Najela sam se, ali tu je treće jelo. Izgleda prelepo. Da, i ukus je dobar. Uf, poslednji krompirić, ups! Ne brinite, dobro sam. Da li su svi spremni za sledeći izazov? Sad ćemo da vidimo. Palačinke, o, svi ih vole. Nadam se da naši junaci znaju kako se sprema ovo jelo. Postoje baš mnogo načina. Baka, kao i uvek, prva preuzima kuvanje. Pažljivo sipa testo za palačinke u tiganj. Jel vidite rumenu koru? Znači, može da se okreće. Jao, ova palačinka je savršena. Eto šta znači dugogodišnje iskustvo. Sreda, šta je s tobom? Jao, treba nam pomoć ruke. Crne boje? Pa naravno. Niko nije ni sumnjao. To je Sreda. Joj. Izgleda da se malo zanela. Dobro, vratit ćemo se našim palačinkama. Wow, kako lepo. Ipak crna hrana uvek izgleda stilski. A koja je vaša omiljena boja? Napišite u komentarima i možda ćemo sledeći put spremiti jelo upravo te boje. U međuvremenu sestra je smislila nešto zanimljivo. Oho, to nije palačinka, to je pravo umetničko delo. Jao, ova boja nešto neće da izađe. Hajde! Ejoj, pravo u oko. Nadam se da je sestra u redu. Jeste, dobro je. U kuvanju je najvažnije ne odustajati šta god da se desi. Oho, pa to je jednorog. Pogledajte kakva lepota. U takvim trenucima baka je baš ponosna na svoju unuku. A šta je baka napravila? O, to je klasični recept. Palačinke sa maslacem i javorovim sirupom. Možeš ogladniti od samo jednog pogleda na njih. O, iz sredine palačinke su već spremne. Izgledaju baš neobično. Sreda stavlja palačinke na tanjir. I dodaje svoj omiljeni sirup od jagoda. Šta? Jesu to pauci? Bako, smiri se. Ovi pauci su napravljeni od čokolade. Margo, možeš probati palačinke. Šta je to? Izgleda zastrašujuće. Okej, probat ću. Nije loše. Šta još imamo ovde? O, kako lepo. I ukus je divan. O, a šta je ovo tako lepo? Jednorog. Preslatko. I što je najvažnije, mnogo ukusno. To je to. Izabrala sam pobednika. To je sestra. Jao, to. Kakav divan dan, Sreda. Dakle, sad će biti nešto zanimljivo. Želim krofne. Spremite mi krofne. To je lako. Da, da, bit će urađeno. Dobar izbor. Šta? Oni su već počeli da spremaju. Pa, testo je spremno. I seći ću krofne posebnim kalupom. 3 komada će biti dovoljno. A vreme je da ugrejem tiganj. Najvažnije je da ne riktam temperaturu. Treba sipati što više ulja. Aha, izgleda lako. Hop! Tome, nemoj da dobijem infarkt zbog tebe. Smiri se, sve je pod kontrolom. Ups, šta ide dalje? Ulje, tačno. Mislim da će ovoliko biti dovoljno. Sad čekamo dok se ugreje. Šta, vi već pržite?
Pa dobro, onda ću ja staviti. 1, 2, 3. Ja, užas. Ulje prskaju i jeda se. Tome, zašto si ga tako mnogo naso? Treba da spašavam svoju krof, ne? Kakav užas. Izgleda da je nešto krenulo naopako. Moje krofne su pokvarane. Ovo je neuspeh. Nemoj biti tužan, dragi moj. Teško s vama. A moje krofne su skoro gotove. Ukrasit ću ih. I seći će ovde. Aha. Čovek jede očima. Zato je izgled najvažniji. Sve mora biti lepo. Belisimo. Da, da, veoma dobro. Ali moje krofne će svejedno biti najbolje, čak i bez ukrasa. Svaka vam čast, a ja smislio sam. Treba mi malo sira. Super. I sipat ću ga u kalup za krofne. A za ukras ću uzeti svoj omiljeni Cheetos. Malo rada čekićem. Ovako. Jel on uopšte zna šta je krofna? To. Iskoristit ću ovo kao ukras. Odlično. Trebalo bi da ispadne lepo. Ali nešto nedostaje. O, bako, mogu li da ti uzmem ovo? Pa dobro, uzmi. Hvala. Tigalj mogu da bacim, a špora će mi trebati. Da li mi treba folija? Dakle, umotaću svoje krofne sa sirom i stavit ću na šporet. Sad treba samo malo sačekati. To je to. Završio sam. Može da se služi. Šta je tamo kod vas? Wow, kako su sjajni i tako različiti. Počet ću od ovih. Wow, izgleda ukusno. Unutra još ima i fil. Ovo je stvarno ukusno. A šta je ovdje? Simpatični su. Probat ću. Šta je ovo, obična krofna? Nije nešto. A ovo šta je? Wow. Pa ovo je sirna krofna. To je nevjerovatno. Ali ipak slatko voli miša. Šefe, ti si pobedila? Da, da, znala sam. Pa sljedeći je sandvič. Nema problema. E pa ne, nećeš me zobići. A pa to znam. Ali napravit ću slatki sandvič. Biće mi potrebno malo nutele. Namazat ću ovako. Gotovo. A da li mi je potreban? Manchmallow, da. Idealno. I naravno, čokolada, gde bez nje? A još ću dodati šarene gumene bombone. Mnogo ih volim. I neću zaboraviti na sos. Biće veoma slatko. Svaka mi čast. I još samo da dodam pucketeve bombone. I to je to. Kakav košmar? Koliko šećera? Ja ću napraviti najobičniji sendvič. Malo salame, sira. I ostaje samo malo sve ovo da zapršim. Odlično. Okrećem na drugu stranu. I gotovo. Bože, nikakva kreativnosti. Dakle, hleb treba dobro ispržiti. Predivno. List salate. Paradajz. A sada, sendviči bez mesa. Šta je to? Moj tajni sastojak. Puževi na francuski način. Kakav užas. Treba da skinem školjku sa njih. Povratit ću. Uj.
Никогда ово нечу разуметь. Какав кошмар. И još и некакве школьке. Страшно. Ма нема тебе пойма. Фуй, то е отвратно. То се зове висока кухиња. Али нешто недостаје. Тачно. Сир Дорблу. Идално се слаже са морским производима. Јао, не могу више ово да гледам. Бако, шта ти је? Ето, готово је. Страшно. Па, јесте спремни? Вау, кул сендвичи. Почеће од овога. Јој, шта је ово? Фуј! Каква гадост! Ужас! Овај сендвик изгледа много боље. Пробаћу га. Обожавам сладко. Добро, и последњи. Јао, како укусно! Једноставно предивно! Бако, браво! Честитам! То! Па шта је даље? Сада желим цезар салату. Кул! Па напокон! А шта је то? Хајде да почнемо! Сећи парадајз је теже него што се чини. Па шта је ово? Пази се, парадајз. Сад ћу те средити. Еј, шта то радиш? Пази, младићу. То је тако лако. Гледај. Један, два. Ништа тешко. Завршила сам. Додајем то ка лискама салате. И, наравно, треба пилетина. Што више. Супер. Одлична салата! Јој, ови дилетанти, имам идеју! Мало свежа рукуле. И тајну смесу. Све то стављам у блендер. И добро мешам. Уклјућујем. Одлично! Ал се хвали. Сад ми треба шерпа. Сипат ћу у њу сву течност. Шта она уопште ради? Немам појма. Чудне. Велики шприц и сламка. И дешава се магија. Кобасица са помоћу молекуларне кухиње. Додаћу лиске салате. Come on! Парадајз. И, наравно, пилетину. Оволико ће бити таман. Мало тост хлеба. И, наравно, сира. То је то, завршила сам. Тачно, умало да заборавим. Треба да нарендам мало сира. Еј, шта се дешава? Сећи повърће, тако занимљиво. Јау, опет ми ништа не иде. Чекајте, знам. Имам кул жваку. Користит ћу њу уместо лиска салате. Океј. Баш лепо испада. Украсит ћу јело желе очима. Додат ћу манчмелоу. И гумене црве. То је то, направио сам слатку салату. Ти немаш појма. Драга моја, спремни смо. Па да видимо, почеће од овога. Јао, шта је ово? Јао, фуј! Ужасно! Дефинитивно не. Шта имам овде? Да, салата, ништа посебно. А овде нешто занимљиво. То је већ веома укусно. Ово је очигледно победник.
да! Победа! Желим крофну са глазуром. Нема проблема. Бака ће ти све спремити, драга моја. Да, то није тешко. Ого, бако, када си већ успела да замесиш тесто? А ја сам већ не само замесила тесто, него и спремна сам да испржим укусне румене крофне. Ја имам специјални калуп да је кисечем из теста. За пржење ћу узати више уља. Тако ће крофне испасти сочна и хрскава сполја. Занимљиво, хоће ли ја моћи исто тако? Šta je to teško? Uzimaš kalup i sečeš testo ovako. Jane, draga, pazi. Plašiš baku. Dalje treba da uzmem ulje. Tako? Zapamtila sam da treba da nastavim više. Kad sam nasula mnogo ulja, onda i vatru treba da pojačam. Od mene će ispasti odlične krofne. Idemo. Jo, šta se dešava? Spasite me. U pomoć. Koliko dima? Kuhinja nije mesto za decu. Meni je skoro 12. Sad ću srediti taj dim. Eto ti, eto. A, tačno, treba da ugasim šporet. Fuh, dobro je. Ali no šta sad liče moje krofne? To nije dobro. Morat ću da ih bacim. Jane, tako si uplašila baku. I šta je ovdje teško, ne razumem? Kod mene je već sve gotovo. Krofne su ukusne, rumene. A kao fil ću dodati sos od jagode. A sad treba da umočim krofnu u glazuru. Ostalo da ukrasim sve konfetama i to je to. Spremno da se posluži. Nije loše ispalo. Baka neće uspeti tako lepo da napravi. Ali ko je rekao da kod bake neće ispasti ukusno? Ja znam tajnu dobrih krofni. To je šećer u prahu. A šta ja da radim? I nikakvih sastojaka nije ostalo. Osim ovog sira. Pala mi je na pamet jedna genijalna ideja. Sir se oteže kao i testo, tako da ću od njega napraviti sirne krofne. I dodat ću ka njima izmrvljeni čips. Eto vam čipsevi! O, šta se dešava? Zemljotres? Ne, to se vaša unuka ludira. Opušteno, ja se ne ludiram, ja spremam krofne za bebu Gloriju. Eto, završila sam. Dobro mi ide. Samo nešto nedostaje. Znam, da bih krofne ispale ukusnije, treba ih dobro ispržiti. I bolje pravo ovako, na šporetu, bez stiganja. Zato što je tako zabavnije. Dakle, koje će jelo da pobedi u prvoj rundi? Možda domaće krofne od bake? Ili krofne sa glazurom od kuvara? A možda sirne krofne od sestre Jane? Wow, ne znam od čega da počnem. Wow, kakve lepe roze krofne. I tako su ukusne. U njima je moj omiljeni fil od jagode. Ove krofne izgledaju tako obično. A ukus je također običan. Nisam oduševljena. Wow, kakva interesantna krofna. Treba da je probam. Pa to je sir. Oteže se i topi ustima. Veoma ukusno. Ali šta da izaberem? Težak izbor. Ali odlučila sam. Krofne sa jagodom su pobedile. Da, znala sam. A sad hoću da pojedem salatu. Kakvu salatu? To je Cezar. Najpoznatije salata. Znam da sečem. Sad ću sve iseći na male komadiće. Jao, draga moje. Prestani tako da se ponašaš, mlada damo. Na kuhinji treba da budeš veoma pažljiva. Pogotovo sa nožem u ruci. Povrće treba pažljivo iseći i lepo servirati na tanjiru. I piletinu također treba iseći i dodati ka povrću. Lepota. Ne bih tako rekla. Ja ću sad pokazati šta znači lepo serviranje salate. Stavit ću u blender celu gomilu zelenila i onda ću dodati malo vode. Uj, to je neka zelena supa. To nije supa, Jane, a visoka kuhinja. Smesu koju smo dobili treba brzo zaladiti da bih dobili žele. Sad ću ga staviti na tanjir. Wow, neverovatno. Da, hoćete mi dozvoliti? A sad mogu da dodajem povrće u jelo i da isečem file piletine. Ali to još nije sve. Mala flašica ulja, jer lepote u detaljima. Joj, ko kvari moj jelo? Jelo ne može biti pokvarano sa sirom. Joj, a šta ja da radim? Ja nisam stigla da isečem povrće. Jane, opet se ludiraš. Jao, kakav užas. Ovo liči na gomilu smeća. Ovo jelo sigurno neće pobediti u borbi.
Знам, сад ќе ти такву салату направити, Глория. И ништо не треба да сечем. Доволно е да изломим на мале комадиче, да додам желеочи и маншмелоу. Желим да додам више желе бомбона и готово. Ах, каква лепа и укусна јела се испала код наших нака. Али хоће ли се свидети Глори? Сазначимо управо сада. Почет ќе од ово. Ого, зелена желе ствар. Забавна, пробачује. Фуј! Одвратно! Не, стављам овој салати дизлайк. Ова салата изгледа веома необично. Једноставна салата, једноставан укус, ништа посебно. Вау! Како кул! То је сладка салата! Баш је укусна! Веома ми се свиђа! Бирам је као победника! Да! Да, знала сам! Баци пет, сестрице! Глория, реци нам! Ја желим да појдем и јаје на око! Ништа лакше! Бака ће успети! Чак ће и сека успети! Сипамо уље и гремо тиганј! Бако, дай мени! Нешто се насипа! Зашто је овако мало уље изашло? Измучка ћу флашицу јаче! Јој, сломила сам је! Джейн, како то? У реду, бака већ може да спрема! Разби ћу два јајета, овако! И ја ћу разбити! Јој, како то? Тако сам неспретна! Не, тако јаје на око се не спрема! Ето шта ћу ја урадити! За почетак ћу угрејати млеко! У њега ћу додати кору од помаранџе и један тајни састојак! Моје јело ће бити као у најбољим ресторанима! А сада ћу сећи брескву! И ка њима ће додати посебни састојак молекуларне кухиње! Дошло је време да стварам кулинарску магију! И пржити молекуларно јаје на око! Ого, видела сам тако нешто на јутјубу! Джейн, пази! Јој, моје јајно око, све гори! Какав ужас! Сад ћу сигурно изгубити! Али мала Глория свеједно неће остати гладна! Јајно око од баке изгледа веома укусно! Да, Джейн, немаш никакве шансе ово рунди! А хоће ли се свидети молекуларна кухиња малој Глории? Сазначимо управо сада! Од чега да почнем? Желим ово да пробам! Да, није лоше! А шта је ово? Нећу то да једем! Какво необично јаје на око! Па оно је сладко! Вау, тако је укусно, свиђа ми се! Да, бирам ово јело! Да, знала сам! Бако, слушај! Желим да поједем сендвич! Наравно! Нећеш победити ово рунди! Сендвичи, то је лако. Ја увек једам тостове са нутелом. Само овог пута ћу направити нешто укусније. Додат ћу више фила. Мој омилјени маншмелоу, чоколада од јагоде и кисело слатке гумене бомбоне. Одлично ми иде. Али мени се чини да овом сендвичу нешто фали. О, да, слатки гел и киселе пускетаве бомбоне. Како сам кул смислила. Оригинално. Али ја мислим да је најболје да кувам по традиционалном рецепту. Сенф, кобасица, сир, салата и све скупити заједно. А сад могу мало да испежим сендвич са обе стране да буде хрскав и румен. Не, бако, хлеб треба да се пржи на почетку, а већ после да се додаје пуњиње, јер оно не треба да буде вруће. И главна деликатеса... Пужеви. Шта? Пужеви? Какав смрад. Какав мирис. Тако мирише Париз. А сад могу да постављам на тањир. Ужасан мирис. Прелеп је. И на крају ћу додати буђави сир. Јао, баки је лоше. Ово је кулинарско ремегдело. Невероватно. Превазишла сам саму себе. И код мене ће такође бити добар сендвич. Јој, чоколада се истопила, али знам шта да урадим. Треба да узмем чинију са водом и да наспам у њу што више леда. А сад могу да цртам шаре чоколадом и то ће се заледити у било ком облику.
Видела съм такъв лайфхак на ТикТоку. Паметница му е. Пас, бе е спремна. Тако различите участници и тако различите сендвичи. Шта ще забрати Глория? Съзначим одмах. Какъв необичен сендвич. Пробачу го. Фуй, то са пужави. Каква гадост. Кой е смислил да дада пужаве охрану? Йоу, какво лепо сърце. Това е сендвич е тако леп. Баш ми се свиджа. Ова е сендвич изгледа баш обично. Али много е укусен. Он е боле от других. Бирам га као победника. Да, то е бака спремала. Почечемо от нечек едноставно. Спремите ми помфрит. Лако. Биче урадено. Таман съм хтел да научим да кувам. Док сви чисте кромпири, я ću припремити уле. Не може га бити много. Ето, уле е скоро проврило, значи време да сипам у нега кромпиричи. Не! Дани! Јој, како прска! Вруће, у помоћ! Шта то радиш? За мало нас није попрскало? Уле треба сипати врло опрезно. Онда ће се кромпиричи равномерно испржити. Ето, ништа тешко. Окей. Помфрит је спреман. Остало је додати мало соса. Помфрит, ово је обичан пржени кромпир. Ја сам спремила прави помфрит. Али то ни све. Сад ћу од обичног кромпира направити праву деликатесу. Треба ће ми сланина, сос. И, наравно, розмарин. Тако е. И још није све изгублено. Зашто не бих узео гумени кромпир? Кажу да ако га умочеш у сиру под јагода, бит ће још лепши. Ого! Прво ћу пробати кромпир у средини. Бако, то е супер укусно! Јао, фуј! Не подносим розмарин! Жао ми е, господјо кувар, али ние ми се свидало. Али баш ми се допала идеја са сладким помфритом. Сад не знам кога да изаберам. Нека бака буде победник. То! Овај пут је задатак тежи. Морате спремити суши. У реду. Знам најболје рецепт. Суси? Суши? Да, у селу немају појма шта је то. Шта кажеш? Сад ћу спремити такви суши да ћете сви бити одушевљени. Обичне суши су баш досадне. Боље да направим сладке. А унутра ћу ставити шлаг, гумене очи и бомбоне Харибо. Одлично! И, наравно, не смем заборавити на чоколадни сируп. Занимлива идеја. И ја сам скоро спремила свој суши. Само понављам за нашим куваром. За сад не је уопште тешко. Није тешко? Видет ћемо какви ћете одвратни суши направити. Па шта, сос знам и ја додати. Ого, како се то зове? Авокадо? Главна ствар је све равно врнути. Ви, бако, сигурно не ћете моћи тако. То је то, савршени суши су спремне. Какав ужас! Нисам мислила да суши тако одвратно изгледају. Време да мотам суши у лосос. Нећу штедати рибу, дебело ћу исећи. И, наравно, ми треба соја сос. Риба значи... Па добро.
То е то. Надам се да е спало укусно. Йоу! От кувара суши изгледаю много лепше. Бинго! Морам нещо да урадим. Знам. Защо не бих направила суши от краставца? Биче и укусно, и здраво. И отвратно. Защо? Краставац е много добър. Само трябва затърпати що више пиринча у нега. То е отвратно. Сад чекай, то еш не е све. Ето, гледайте каква лепота. Шта е то? Никад не съм видела суши от краставца и пиринча. Фуй, то нечу ясти. Али сладки суши чу радо пробати. Укусно, али то нису прави суши. Остао е последния кандидат. Ево их, прави суши. Екстра, а господжо куварице, победили сте? Било е очигледно. Надам се да вафло може спремити свако од вас. Чуо сам да треба почети од теста. Мислим да нечу имати проблема с тим. Додачу шечера. Мало чу промешати. И то е то. А сад ќе додати брашно. Јао, нешто ми упало у нос. Шта ќеш сад? Нема везе, наставлям. Ого, сипао сам цело пакување. Сад треба све добро промешати. То е то, сад могу сипати тесто у апарат за вафле. Let's go! Ово ќе бити најукуснија вафла коју е моја сестра јела. Тесто е баш укусно. И што е најважније, без лјуски од јајета. Надам се да ќе вафла такође испасти укусна. Сви су додали шечер. Али ја знам да шечер не е здрав. Уместо тога додат ќу зрелу тиквицу. И направит ќу тест од ње. Прво је треба нарендати. А онда додати два јајета. И наравно брашно. Сад мешам. И додаем мало зеленила. То чак и звучи гадно. Али такво тесто е много здравије од башек. Е, сад га могу сипати у апарат за вафле. И треба мерити време да вафла не изгори. Да, то е битно. Јао, а ја то нисам урадио. Моја вафла изгорела. А, вруће. У реду, нема везе. Сакричу њен лош изглед уз помоћ шлага, воћа и чоколадног сирупа. Свака ми част. А своје вафле ћу традиционално полити јаворевим сирупом. И ставит ћу маслац. Одлично! А своје већ здраве вафле украсит ћу још и здравим зеленилом. Једва чекам да пробам. Јао, бато, твоја вафла изгорела. Нећу да да једам. А шта је ово? Фуј! А ова вафла има укус трави и тиквица. Мрзи ми. А ово е нешто лепо. О да, бако, направил си нереално укусне вафле. Победжуеш. То, нисам се узалуд толико трудила.
kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Ok, bit će urađeno. Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino. Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno, ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promučkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka. A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta. Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači, čokoladicu Twix i naravno slamčicu. Jao, stigao je more da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Ok. Onda ću ih ručno iseckati. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mleko za kafu ću također mutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravila serviranja. Pogledajte kako je lepo. Probat ću prvo ovu kafu. Blago, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali previše gorka za mene. Ostao je posljednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno. Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile teste da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jestivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati manšmelu i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravo u vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svideli. A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Daj da ti namestim to. Bako, ne dire rukama. Pažnja svima, devojčica želi da pojede sočan odrezak. Nema problema. Baka će uspeti. Jeste sigurni? I ja ću uspeti. Ovako, uzimamo i pržimo, ništa teško. Kako može da se prži odrezak bez ulja?
Treba dobro da premažem grill tiganj. Da, sad ću ja dodati ulje. Andy, nema potrebe tako mnogo ulje da sipaš. I naravno, treba da paziš gde ga sipaš. Sada ubacujemo pače mesa u tiganj i pržimo ga. Wow, neverovatno. Jeste zadivljeni? Još kako, ali ja tako mogu. Naravno, Andy, najvažnije je da ne omašeš tiganj. Neću. Mladiću, gledaj, uči se. Usput, moj odrezak je skoro gotov. Idealno ispečen, sad mogu da ga posolim. Svaka čast. Možeš misliti. Bako, gledaj, ja ću sada da prevrnem meso kao pravi kuvar. Joj. O ne, pao je na pod. Da, pokupio je dlake i prljavštinu, a također sav sirov i živ. Pa možda neće primetiti. Ne, ne smeš da poslužiš takvo jelo. Znam šta da radim. Sipat ću više kečapa. On će sakriti sve nedostatke. Ovako. Miris je prelep. Hvala, Mia. Moj odrezak je stvarno prelep. Ostaj da dodam rozmarin kao ukras. Jel to zovete ukrasom, bako? Ja znam nešto bolje. Wow. Mia zna tajnu poznatog zlatnog odreska od Nursete Gjokče. To će biti pravi zlatni odrezak kao u najskupljem restoranu. Jesi video to? To je to. Moje jelo može da se služi. Prijatno. Napokon se mogu probati jela. Meso sa kečapom ne izgleda dobro. Fuj, pogledajte na šta liči. A evo ga, taj poznati zlatni odrezak. Pitam se, hoće li se svidjeti devojčici. Izgleda da je ukusno, ali ništa posebno. Odrezak od bake miriše prelepo. I najviše se svidio devojčici. Prost je i mnogo ukusan. Baka je pobedila. To. Došlo je vreme za desert. I devojčica želi da pojede sladoled. Ja to mogu. Da, baka zna da pravi sladoled. Ništa teško. Dakle, šta je tamo bilo u receptu? Aha, treba da ga isečem na male komadiće. Da ga isečem? Ništa lakše. Ovako. Da, to je baš zanimljivo. Pazite na svoje noževe, mladiću. I ne razbacujte hranu po kuhinji. Joj, zaneo sam se. Izvini, bako. Eto šta se dešava kada posao rade amateri. A ja sam već sve spremila. Ostaje samo da lepo ukrasim svoj sladoled. Dodaću koru od limuna i listići mente. I najvažnije u dekoraciji je dim suvog leda. Tako služe sladoled u najskupljim restoranima. Oh my god! Samo pogledaj ovo. Neverovatno. Bravo. Baka je također sve spremila. Ja neću ništa da izmišljam. Samo ću da isečem sladoled i da ga stavim na tanjir. Ukrasit ću sladoled čokoladnim sirupom. Moj sladoled će sigurno biti bolji. Savit ću ga i staviti u činiju. A onda ću to ukrasiti šlagom. Obožavam šlag. A sad ću sve posuti šarenim bombonama Skittles. Onda ide šećerni štapić i nekoliko kolača Oreo. O, bako, hoćeš mi dozvoliti? Naravno. Hvala. I sad ću politi sve čokoladnim sirupom. Jao, koliko šećera. I to je super. Da vidimo koji će se sladoled više svideti devojčici. Prvo će da proba sladoled od kuvara. Jao, limonova kora je suviše kisela. Neće više da jede. Sad će da proba bakin sladoled. Nije loše. Napokon može da se proba sladoled od brata. Šlag, šećerna slamčica, Skittles i sladoled. Neverovatno ukusna kombinacija. I pobednik je očigledan. Da, znao sam. Bako, daj da te zagrlim. Hajde da igramo, unuče. Mi nastavljamo naš kulinarski izazov.
Sledeće šta hoće devojčica je kroasan. O, bako, pa vi ste iz Francuske, znate li kako se prave kroasani? Baka zna prodavnicu sa dobrim testom za kroasane. Samo ostaje da ih stavim u revno i čekati. O, ja tako mogu. Jedan, onda drugi, ispeći. Jesam dobar. Svaka ti čast, unuče. Zaleđeno testo, stvarno? Fuj. Usput, naš kuvar mi je radila u najboljim restoranima Pariza i zna najstariji recept kroasana. Po tom receptu su spremili jelo samom Ljudoviku, kralju Francuske. A zato devojčicu čeka stvarno kraljevski desert. Brat Andy i baka oduševljeno posmatruju kako radi kuvar. Kakav profesionalizam! Eh, ja neću uspeti tako cool da spremim. Imam ideju. Dodaću Nutelu. O, da. Obožavam je. Jesi li čuo nekad za maniri? Joj, vreme je da vadim kroasane. Kako su divne rumene. Andy, gledaj, kod tebe sve gori. Joj, samo ne to. Brat se tako zanio Nutelom da su kroasani izgoreli. Kako će sad da posluži tako crne kroasane? Još i sa mirisom paljevine. Ne brini, unuče, uspećeš drugi put. Kroasani su se ispekli, došlo je vrijeme da se zauzmem dekoracijom. Pažljiv rez i mogu da zalim domaće skuvani krem. Dodaću jagode, a odozgo ću ukrasiti jelo šećerom u prahu. To je to. Devojčica može da proba. Izgoreli kroasani od brata izgledaju užasno. Ne bih trebala da ih proba. Kroasani od bake su tako ukusni i slatki. Veoma su se svidjeli našoj devojčici. Wow, nevjerovatno. Jagode, slatki krem i ukusno testo koje je spremljeno po kraljevskom receptu. Bez ikakve sumnje, kroasani od šefa zauzimaju prvo mjesto.